poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Fenix TV. Moje ime je Miloš Krstić, a naš današnji gost je gospodin Đorđe Traživuk, režiser. Gospodine Traživuk, hvala puno što ste se odazvali u mom pozivu. Odlično, hvala i tebi. Možemo na ti u emisiji, ili tako? Naravno, naravno. Đorđe, ti si do sada napisao, si režiser filmova Poslanica kraljice Elizabete, to je prepiska između engleske kraljice i ruskog cara, Poslanica Vasilije u Graznom, dokumentarni film o Slavoljubu Muslinu, Grand Legenda u celini i celosti, pesma Ivana Groznog, filmski kritičari su šljam, Služio sam engleskog kralja i Vitez od Mokrina. Da. Zaista impresivno. Koji je ovako po vama vaš film, naravno vama su, tebi su svi dragi, ali ovako koji bi posebno izdvojio? Pa posebno bi izdvojio Filmski kritičari su šljam. Filmski kritičari, da. Možeš malo da nam ovako... Znaš zašto? Zato što je to bio ono, to je recimo u sve ove što sam najviše ulagao, najmanje sam imao korist. Izmučio sam se samo tako, u njega nisam ulagao ništa. I snimio sam ga totalno na silu. Zato što sam bio sam u poseti, bio na papiru scenario i gnjavio sam ljude sa tim scenarijom i govorio sam, jao da mi je para da snimim film. Ono obično bude laština, i za jedan dan da sam ga snimio. Ali nema veze, ali nikako se nisam mogao nakanuti. I pošto u filmu to je parodija na skinheadsa koji ide u bioskop i koji dolazi u sukob sa filmskim kritičarima. I filmski kritičari imaju bradice i brkove i naučari gledaju filmove koji su uzvišeni. A skinheads gleda porniće i gleda tučnjavu, ovo ono, najgori šljam. I on govori još čitavo vreme da treba navijati u bioskopu. Da. To je fora. I na kraju on kaže, čim završi film, ja idem ispred drugstora i pijem pivo. I to je život. I onda on tebi čitao vreme brani taj svoj kontra život, to što on radi. I na kraju kaže, pošto u to vreme bila je poznata Samantha Fox kao porno diva. Da, da. I ja sam stvarno jednom slučajno jednom gledao koji je navijao u bioskopu, ja o Samantha Fox. Ja njega stavim u tekst tako što kažem, ja bi se ženio sa Samantha Fox da imam sreće. Da ona dođe ispred drugstora da ja upoznam, ja bi je ženio odmah. Ja to stavio u tekst. I kada sam pokazao Peci Popoviću, Peca Popović legenda, on pozna Erika Kleptona. Da. Ali ja to nisam ni znao onda. I ja mu dao tekst i on gleda tekst. Pa ovo je odlično. A pazi, to ovo je odlično, ne primam se malo na to. Na svaki tekst, svako ko piše, svako uloži sve živo, svako će ti reći da je odlično. Da. Jer nešto vredi tekst. A to, pošto je to bilo kod njega kući. I on meni kaže, ajmo spavat ću sobu. A pored nas stoji njegova žena koja kuva kafu, koja uopšte ne sluša. Ja se mislim, kakva crna spavaća soba. Kaže, ustanite i ajte u spavaću sobu. I on mi otvori vrata, kad pogledam zid, tri ove uokvirene dijamantske, zlatne i srebrne ploče stoje na zidu. I on mi kaže, pogledaj prvu u prvom redu. Ja idem onako sa strahopoštovanjem, prvi i zadnji put sam u životu to vidio. Jer do sada sam samo vidio u novinama po jednu tu ploču, kada ima neki izvođač. Nikad nisam vidio dve, a kamoli 10 komada. Ja dođem do zida, do te ploče, i vidim ona mala zlatna čaplja od Jugotona i pored nje piše Samantha Fox za 100.000 primjeraka. Za 100.000 primjeraka. Ja kažem u sebi, a ja pomislim u sebi, ja o kretenu, pa šta ovo napravi. I ja onda odem u Studentski grad, to snimim za jedan jedini dan. Ja sam onda glumio skinheadsa i kad sam snimio to, taj disk sam dao Peci i Peca je odneo Samantha Fox na ruke. I Samantha Fox kad je uzela, još nije bio preveden na srpski, na engleski. Rekla je, pa kaže, hvala ti Peco, nije moguće da me neko u Srbiji još zna. Tako je rekla. To je rekla. Da. A to ti je taj, on mi je posebno drag, zato što sam u njega ubacio muziku koju obožavam, muziku koju volim. I onda kasnije imao problema zbog autorskih prava, nije mi hteo YouTube zbog toga da...
zbog toga ga je skinuo, pa sam ga stavio na Vimeo. Da. Ima na Vimeo. Ima recimo, ima ona stvar koju obožavam od grupe Band Noć kad je pao jug, Dixie Down, onda ima dva sjajna nemačka marša, onda ima Lili Marlene, onda ima ova od Models od Kraftwerka. Da. Ja sam kroz muziku išao tako da pričam kao da uzima sam nemačku muziku kao neki razvoj nekog nemačkog nemačke istorije. I onda sam tu pogodio to, ali ja bih ga zbog autorskih prava, kažete, nisam onaj... YouTube mi ga skinuo pa sam ga stavio na Vimeo. Na Vimeo. Ali možeš još neku, Đorđe, da, anegdotu da nam kažeš ovako zanimljivu koja je? Pa ima recimo isto jedna tako je od tih blasavih anegdota koja je stvarno dobra. Kada sam radio prvi film, taj Vitez od Makrina, da. Ja pojma nisam imao, ja sam bio u RTS-u, do tada sam ja radio u drugim redakcijama. I onda kada sam otišao u dokumentarnu redakciju, dobio sam 5 puta više para. Za jedan jedini dan. Da. Nego što se dobiva u unutrašnjoj redakciji. U unutrašnjoj redakciji se jako puno plaćalo. Ja sam onda dobio 5 puta više. I ja onda nisam teo da se uopšte brinem o tome. Ja sam računao, idem ja da snimim, pa će mi oni meni dati scenaristu, pa će ja reći scenaristu, gospodine, napiši mi to i to. I imat ću sve, pošto snimam film. Radio sam na filmskoj traci. I jedva ja potrošio te pare, znači ogromna lova, mislim za to vreme. I ja se uljuljko nisam radio ništa i otišao sam da snimim onu borbu gusana u Mokrinu. U Mokrinu, da. I računam, ja ću snimiti sve to što mi treba, svi će shvatiti šta mi treba i ja snimim, pojma nema da mi treba scenarij. A to je bilo kasnije. Kasnije su mi rekli, pa majstore, napiši scenarij. Nema scenarista, napiši sam. Ja pogodim, u jednu noć napišem tačno, recimo kad imam tuču guskova. Da, da. Imam je, znam kad je montažer rekao, kaže, ovo ti u Hollywoodu ne bi, tačno da je završio tekst, rastavljaju se guske. Ali nema veze, to sam nekako napisao, više budala ima sreće, ko pijanac. Ali nema veze. Ali kada sam ja dobio te pare, kad sam shvatio da je došlo snimanje, ja shvatio, ja kažem, pa imam početak, imam kraj. Kraj ću staviti, ukrašću od Janis Joplin kraj, Me and Bobby McGee, i stavit ću taj kraj. I uzet ću čitavu životopis jedne guske, znači gusak od početka do kraja. Znači prvo jaje, onda je više jaja, to je gusak sa braćom, onda mala kolevka, ovo ono, onda guske, sve njemu život, onda gusak za ličnu kartu, znači isto kao čovjek. Da. I to će biti na kraju reći kako ide u Me and Bobby McGee. Je tako završava i priča o Janis Joplin. Isto ide ona kako je mala, pa sve veće i veće. Ja kažem, to i kraj ima. A šta je početak? Početak ću napraviti tako da će mi guska probiti papir, isto kao Metro Goldwyn Mayer. I pazi sad ovo, Miloše, ja sam mislio, kada ja to smislim u glavi, da je to uopšte poznata stvar, da to tako treba raditi. Da. I mi dolazimo u Mokrin, januar, mesec, hladno, ali čita Mokrin, skočio i pomaže. Jer svi hoće da budu na filmu. Da. Ja reku, ja kažem, ako neko ima dobru izjavu, ja ću ga pustiti u film. Jer u to vreme još nisam bio siguran u scenariju. Mislim se, ajde, ko zna, ako bude loš scenariju, no, bit će i oni u filmu. Nisam bio siguran na to. I sada, čitav dan mi snimamo guske, idu gore, dole, vamo, tamo, mi ih snimamo, a sve ide onako mutavo, zato što ću ja kasnije dodati onaj ton, i bilo je kako tako dobro, i predveče, kaže meni snimatelj, nemamo više vremena, imamo još samo pola sata, da još bilo šta. Ja kažem, ajmo da guska probije papir. Kako? Pa kaže, kako? Pa ti si mislio da ona probije papir, što mi to nisi rekao? Pa kako ćeš to da izvedeš? Ja tek onda shvatim da teška budalaština. I mi uzmemo onaj okvir od prozora bez stakla, da. I na to zalepimo papir i stavimo pored guske. Ja tek onda shvatim kako sam glupost napravio. Mi upalili kameru, oni svi stoje sa strane i čekaju, i čovjek i drži gusku u krilu i kaže, to. Da. Kad ja onda vidim, guska se sva trese. Valjda misle da će da je zakolje.
I nećeš mi vjerovati, kad se ja pomislio to, ja idem prema njoj i da kažem, najbolje bi bilo da joj nešto kažem. I kako sam se ja počeo približavati, prestala se tresti. I ja se pomislim u glavi, o majko mu, kako bi bilo da joj kažem da probije papir. Da, da. Kad sam ja to pomislio, probila je papir. I kasnije smo dva puta napravili, znači imamo probijanje papira na početku. Da. I to je meni genijalno nešto. To je, kako sam to uspio, to je. To je tako jedna minijatura, fenomenalna priča o životu, onaj, filozofska stvar. Stvarno je ispalo odlično nešto. To je, moram da istaknem kom je tu daleko najbolju stvar napravio, pokojni Sveta Vuković. Sveta Vuković mi je tako to fenomenalno pročitao da smo se mi onda tek i upoznali. Ja njega tu nisam znao sa Radio Beograda kao nekog urednika koji je vodio Novosti dan. Da. I sasvim slučajno nekom ugurno i rekao, pročitaj ovome taj tekst. I on pročitao. Ja kad sam se upoznao s njim, tek sam onda saznao da je on tekstopisac 50 puta, ne da je bolji od mene, nego recimo njegove hitovi, Ljubav je samo reč. Da. To je on napisao. Da, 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 nisam. Onda od Lea Martina sve. Da, da. Onaj, Volim te, pa... Volim te. Od Leo Martina znači sve hitove. Sve hitove. Onda recimo od ovoga Kemala Montena, da. To se uzima kao jedna najljepših srpskih pesama svih vremena, što se tiče što je snimljeno. Da. Zove se Pahulje moja. Pahulje moja. Ti si noća sva u belom, pusti da se pesma čuje, to peva Kemal Montena. Da, to je fenomenalna pesma. Zove se Pahuljice moja. Da. Fenomenalna. I posle toga ja kažem, daj Sveto da pravimo dokumentarni film o tebi. Beži bre kretenu. Pa da, kaže, vide, pa da gledaju ljudi koliko ima hitova, pa kažu, gde je to Sveti bazen? Pa nisam ja Goran Bregović. Da. E, nemoj da se hvali s tim. Da. Sveta Vuković je bio veliki tekstopisac. On je volio da piše dečju poeziju. Mislim, jako je fenomenalan tip. Evo, znaš šta je zanimljivo, recimo pričamo o ratu Rusije i Ukrajine, a izgleda da je to spor počinje još oko autorskih prava. Da. Autorska prava je zapravo Rusija. Da. Jer, pazi, svaka svađa je počinje zbog autorskih prava. Autorskih prava, da. Isto kao što se najbolja svađa i najveće tuče nastaju kad se dva braca svađaju oko Naslost. Zemlje. Da, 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 da. Oni ne bi se svađali, ali snaje govore, jebote, pa kako mogu to da mu dopustiš? Reci, ja bi mu rekla da sam ja tu, ja bi mu rekla svašta. I ona kaže, ćuti ti, i onda on krene. Da. I onda krene klanje neviđen. Klanje oko međe. Znaš. Da, da. A interesantna stvar, znaš čija je riječ međa? Čija? Mađarska? Međani su bili graničari u vreme Persijskog carstva dok je bio Darije. Da. Koji je osnovao Persiju. I oni su bili graničari, Međani su se zvali Međa. Zato što su držali granice. Granice. I to su isto vrsta ludaka kao Tatara i Kozaka, mislim. Međani, znaš. Da. I ostaje taj nadpis Međani. I znači nema prave svađe dok ne bude svađa oko crte ili granice neke. To je onda pravo klanje. Da. Nego da skratim ja na Rusiju. Može. U 7. veku nastaje država koja se zove Karpatija. Ili Karpatska Rus. Njutim naseljavaju Rusi. Kojima kasnije Ukrajinci kažu da one nisu Rusi, nego uzimaju pravo na ime. I ne daju im da govore njihovim jezikom. Ograničavaju pravo na jezik. Znači, rade isto ono na što se oni sažale na Ruse, jer Rusi ne priznaju ukrajinski Ukrajincima. A Ukrajinci to rade isto Rusinima. I ti su Rusini raseljeni na sve strane, jako ih je malo ostalo, ali je, znači, centar je, ta ti je Karpatska Rus, to ti je na krajnjem istoku Slovačke. Da. Dira se sa Slovačkom i gore malo sa Poljskom, jedan mali deo, zove se Karpatska Rus. I tu ti žive Rusini. I to je, znači, prvo spominjanje Rusije. Onda prolazi par vekova kada su napravili Kijevljani drugu Rusiju tu u Kijevskoj, taj Kijevska Rusija, govore majka ruskih gradova. I sada tu dolaziš do prvog problema, ta čuvena megalomanija njihova. Ovo je legenda o čemu ja pričam, ali najvjerovatnije istina. Kijev je bio prvi ruski grad, kao majka Rusije. Da, da. Ruski grad. I onda su oni tu napravili, imali su zlata neviđeno mnogo. I stavljali su kupole na ove, na crkve, na krovove,
trpali to zlato gde mu nije mesto i nema veze da ste sjaji vamo tamo, samo da bi okolo drugi ljudi, onaj, da bi išle zazubice. A problem je kod Tatara, što Tatari pre nego što idu negde u akciju, u rat, oni prvo pošalju špijune. Da. Ti špijune se prave onaj trgovački putnik i oni snimaju situaciju. I kada snime gde je nešto dobro opljačkati, iduće godine dolazi vojska. Da. I oni kad su videli koliko imaju ovi zlata, čak su govorili, to je bila legenda, da je na ulazu u Kijev bila velika zlatna vrata od masivnog zlata. I 1240. su se pojavili Tatari sa željom da uzmu svu zlato. I krenuli su pregovori, onda su ih valjda, ovi nisu teli da, ovi se sakrili u utvrdi u Kijevu i naterali su ih da sve ljude koji imaju zlatne zube, da istope i da daju Tatarima. I ovi su im dali, Tatarima i to bilo malo, i onda su im razvalili ta vrata i odvukli su stepu. I ta vrata su nestala, zlata vrata. I onda je to vjerojatno ta frustracija, jer su vjerojatno Kijevljani dosadili svima, Bogu i narodu, pričali kako smo mi nekad imali zlata vrata. Da. To je vjerojatno se tako i Rusi govorili, kako smo imali neku veliku državu. Znaš, to je, tu se vjerojatno počeli ići na živce, nema veze. I to je bilo 1240. Ta tatarska vojska koja je spalila Kijev, gdje bi tu pobila sve stanovnike, ništa živo nije ostalo, tek posle 5 godina su došli na skin kost. Sve izgorilo bi. To je ta ista vojska koja je osvojila čitavu Kinu. To su ti njihove... Čitavu Kinu i kasnije će osvojiti Indiju, Afganistan, ko zna šta sve ne. To je najveće carstvo istorije bilo. Zbog čega sam ja o Tatarima... Da, zašto, da. Zašto mene ta tema zanima? Da. Ne zbog Rusa i Ukrajinaca, nego zbog nas. Da. Ne zbog čega? Zbog nas. Zato što smo mi u Evropi, čitava Evropa je toliko nespremna, da kad je počeo onaj rat u Siriji, mi pojma nemamo koliko je mala Sirija. Da. Kad je ušla, kad su došle izbjeglice, oni su razvalili čitavu Evropu. Sve propalo. Da. A zamislim šta će biti kad propadne Rusija, ta njena organizacija. A ta njena organizacija kad pređeš sa Urala tamo u azijski deo, diže ti se kosa na glavi. Uopšte ne shvataš ko je pravio kakve ugovore s čim. Pojma nemaš. Jer oni prilagođavaju pravo kako njima odgovara. Znaš, zavisi da li si naoružan ili nisi. Znaš. Da. To je čudovišno kako onaj. I onda recimo, zašto je, vidiš da sad recimo koliko je tu zajebano. Šojgu ti je Burjat, to ti je Tatarin. Tatarin. Lenin je isto Mongol, znaš. I oni, to je onaj, oni se na sasvim jedan drugi način rade nego što smo mi spremni. To ne je problem. Da. Znači, nismo, ne razumemo, ovde i kad viču dosta Rusija podržavaju, malte ne, ljudi dosta i ne znaju zapravo pravu istinu o Rusiji, o Ukrajini i celom dešavanjima. To je najveći problem, što sami Rusi ne znaju tu priču. Da. Razumeš? Ne znaju Rusi, a da vidiš kako je to nama teško znati. Isto kao kad su došli ovi emigranti, mi uopšte nismo znali šta su oni. Da. Oni nisu Arapi, nisu Turci, samo imaju malo tamniju kožu. Da. A dok mi shvatimo dakle ko su oni, Kurdi, Afganistanci, ovo, ono, prošao voz, razumeš? Da. To je. I onda, vidiš kako su nas upropastili kad su došli onaj iz Sirije u Evropu. A kamoli šta će biti kada se raspadne ta čitava Srednja Azija. To je. Kuku majku. Da. Pojma nema, još kad vidiš tu njihovu istoriju rusku, kako oni ratuju, tako onda kažeš čovječe, pa oni bi puno bolje prošli u ratu kad ne bili imali oficire. Da, pa da, ovde se ginu u Rusi, znači to na hiljade, desetine i desetine hiljada poginuli do sada. A ona najgora i ona što postoji, još je 100 puta bolja od te njihove. Oni samo znači dođu u rat da bi, ako uspe da utljačka veš mašinu, ili frižider, dobro, završen rat. Da. Pa Rusi su uvek plaćali visoku cenu za sve njihove pobede i u Drugom svetskom ratu i u Prvom i evo sada isto. Uvek su odnosili pobede sa ogromnim žrtvama na njihovoj strani. Ja, najgora stvar je bešti njihovu pobedu, neko kam dođe tebi kući, on ti pokraze sve i ode negde tamo daleko. Jeste. Još ako imaš sreće da te ne ubije, znaš. Da.
Jeste, jeste, pa oni su to silovali. One su u drugom svetskom ratu došli sa kamilama u Beograd. Da. To je došlo peške, jer bi ga, da im nisu Amerikanci dali pomoć i kamione i naoružanje, kakvi, kraj. Da. Sreća njihova je da Nemce nisu samo njih napadali, da su samo njih napali, oni bi došli do Japana. Da, da. Ali eto, to je znači ta priča zašto mene zanimaju Tatari. Znači, a to je, kažem ti, to je toliko veliki problem da kada vidiš većina ljudi kod nas pojma nema šta su oni. Šta nema su? Tri čiste. Da. A to ti je jako, jako gadna sorta, znaš. Da. Ali, a pazi, za razliku od ovih emigranata, njih se moglo prepoznati kad su došli, a ako se raspadne Rusija, njih ne možeš prepoznati po boji kože nikako. Nikako. I šta ćeš ovdje? Da. I on ti dođe, uđe u tvoj stan i tvrdi da ste braća. Da, da. I kažeš, brate moj, znaš, to je... Aj ti izbaci brata onda kad ti uđe u kući. Da. Kuku majku. E, to je najveći problem zašto mene muči ta priča. I zašto će mučiti čita svet? Ne, čita svet nas. A zašto, recimo, sve države bivše SSSR-a beže od Rusa i bukvalno oni kažu NATO se širi na istok, ali u stvari oni svi hrle ka NATO. Zbog čega je to tako? Pa znaš zbog čega? Zato što... Ček samo malo. Nema problema. Pa nema veze, javi se, nije problem. Čekaj, samo sekund. Ne mogu se javiti zato što prvo prekidati, pa mi ne javljaju. Reći mu samo da mi se ne javlja. Samo jedan sekund. Da. Alo, hoćeš da te ja zovem malo kasnije za jedno 40 minuta? Pričao sa jednim na kompjuteru. Aj važi, aj čujemo se. Bio bi ja prekinuo vezu, ali ja... Da. Skakuće će slika, ja tebe čujem, ali ja njega ne mogu prekinuti, ono za stop, ne daj mi, znaš, nema veze. Nije ni bitno. To ti je, znaš šta, to je najveći problem. Mi ulazimo u neku priču, pričamo navodno o nekom ratu, a da. Čitava Evropa ti je naučila da ratuje, znaš na koji način. Kod nas je ratovanje tako da se ratuje do uveče i onda se ide spavati. Da, da. I onda to je onaj... Ali ovi boga mi nisu takvi, znaš. Da. To je velika razlika. Da. A zašto, recimo, sve države bivšeg SSSR-a beže bukvalno od Rusa i prave ulaze u NATO savez, u NATO pakt? Zato što je tamo je tako teško živjeti. Sva lova ide prema Moskvi. Jako je loša organizacija. A svi oni koji nisu oko Moskve pate. Znači, pate, da. Jako je loša. Jer uglavnom ovdje kad neko prenosi utiske iz Rusije, uglavnom se tu spominje samo Moskva, ne uglavnom, uvek, Moskva i Sankt Petersburg, a recimo druge gradove niko, to je užas, jad i beda. Pazi, oni nikad neće da kažu da je od 1918. ljudi samo beže iz države. Da. U nju niko živ ne ide. Da. A onda imaju neke svoje interese, pa recimo oni to brane, ali brane tako oni što žive u Moskvi. Da. Samo oni što žive u Moskvi, oni brane Rusiju. Brane Rusiju, da. E sad ovako... Ovi Rusi okolo pate. Pate, da. Pa svi pate. Svi su jako... Tamo je plata oko $200, tako, a troškovi su nenormalni. Znači, jedva se živi. Da ne kažem nikako. Čekaj, samo sekund da ovdje nešto kaže. Dobro.
Evo, znaš u čemu je problem? Ali problem je u tome što su sada se svi navalili, misle ako uđe u Evropsku zajednicu da će biti bolji standard. Da. A problem je u tome što Evropska zajednica ne postoji već odavno. Ona je maltene propala sa svojim standardom kad su primljeni Poljska, Slovenija, Hrvatska, Rumunija, Bugarska. Ali se to samo održava kao neki plašt, neka iluzija. Da. A tu nema ni blizu jačine neke valute kao što je recimo bila njemačka marka u odnosu prema euru. Da. To je nebo i zemlje. A pogotovo još je najveći problem nastati kada Ukrajina uđe. Pazi, da. Kada Ukrajina uđe, totalna proizvodnja žita propašće, čitava Evropa. Kod Ukrajine ima tolika količina žita da u Evropi se neće isplatiti da se proizvodi žito. Da. I onda je Ukrajina toliko velika da će se morati prema njoj prilagođavati zakon. Da. A najveća država u Evropi, od nje, Francuska je duplo veća je Ukrajina od Francuske. Da, Ukrajina je ogromna. Da, i onda ti to će biti strašno veliki problema, ali ajde, to je. To će biti strašno veliki haos i lomova. Da. A da li možete nešto nam kažete o stvaranju Moskovske države? O stvaranju Moskovske države, da, je to, ja bi prvo trebao reći da onaj, i tu oko nje postoje veliki problemi, to će samo pretrčati. Znači, prva Rusija ti nastala u Karpatiji. Karpatija to ti je pored Slovačke. Tu ti postoje Rusini, koji su osnovali Rusiju u 5. veku. Onda su od nje uzeli taj naziv Kijevljani pa napravili Kijevsku Rusiju. Da. I u vreme kada su oni napravili tu Kijevsku Rusiju, onda je, to je bilo 1240. došli su Tatari, videli su da imaju zlata i opljačkali su i upropastili su, skroz su uništili Kijev, a u to vreme je u Moskvi bila samo njihova stanica za konje, jer su oni držali u konje, tu im je bila stanica za konje, odakle su pravili, tu su držali zalihe. Da. I onda je Moskva tada nije ni postojala, oni su bili kao onaj, oni su plaćali danak Tatarima. I počeli su zapravo, nastala je prava Moskovska država u vreme Ivana Groznog. To ti je bilo kada je tatarska moć opala i prestali su plaćati danak Tatarima. I onda digla se cena žita, to je jako, jako veliku lovu je dobila Rusija od onda. Rusija do tada dobivala devize od toga što su prodavali krznene ove, vatali su krzna i ove životinjice i to prodavali. Da. To je bila velika skupa lova. Recimo samurovina, razne neke kune i ne znam kako se zovu te životinje, veverice, one što se stavljaju oko krzna. Da. To je bilo jako skupo i Rusija od toga živjela. Onda su to izvozili u Sevastopol. U Sevastopolju su bili ženovski mornari, imali su svoju tvrđavu i tu su oni plaćali Rusima. I to je bilo do pojave kuge. Kad je postala kuga, došla je, to je početak, govorimo o lovi, o najvećoj lovi koju je dobila Rusija za početak. Pojavila se glasina da je od žita da se šire kuga. Jer onaj ko pojede žito da se može zaraziti kugom. Da. Evropske žito. A jedina žito koje nije bilo zaraženo bilo je ono iz Ukrajine. Okay. A oni su to žito prenosili tamo na sever i preko baltičkih luka prodavali Evropi. I to je bilo stravično skupo i Rusija došla tu do velike love. I to je bilo vreme Ivana Groznog. I onda je Ivan Grozni počeo da pravi vojsku, tajnu policiju. To ti je vojska u to vreme imala sekire, znači, sekire sa dva kraja, jer su imali još naoružanje, artiljeriju i tako nešto. Skupiš puno ljudi, daš im sekire. I tu su oni nastali. I onda, u vreme Ivana Groznog je, Tatari su se pobunili zašto im ovi ne daju pare. I onda su sa Krima napali Moskvu. I za dva dana su došli, ovo je jako bitno. Za dva dana su došli, kako se podudara situacija onda i sada. Za dva dana su došli od Krima do Moskve. I pojavili su se ispred Moskve. Istim onim putem kuda išao ovaj Prigožin. Da. Prošli su pored Rostova, pored ovih nekog Lipicka, ovo, ono. Tačno ja znam koja linija.
Zašto se ja tu liniju nazvao pismo Ahilova peta Rusije? Zato što je ta linija, ti s njom možda ideš biciklom. I da. Tu nema nikakvih tvrđava, nikakve odbrane nema. Da, da. Kad ti ideš sa Krima. Jer oni to nikad nisu branili, oni su se stalno branili tamo od Nemačke, od Švedske, to je na drugoj strani tvrđave su pravili. Ali kada udariš s te strane, tu odbrane nema. I Prigožin, recimo da je hteo, on je zbog nečega stao, a on je, da je upao u Moskvu, on je mogao da uzme vlast ko ništa. Ali, mislim, to kada je upoređen sa Tatarima. Tatari su došli, to je interesantna stvar, bilo ih je oko 50.000. Da. I pojavili su se ispred Moskve i Moskovljani koji su se uplašili nisu znali da ih ima manje nego ovih stanovnika. Njih je bilo 80.000 u Moskvi, ali oni nisu hteli da se tuku na otvorenom polju, nego su odlučili da se zabarakadiraju grad pa da se brane iz grada. I ovi, pošto ih je bilo manje, napravili su krug oko grada i zapalili su grad. I napravili su veliki požar. I onda kako su ovi iskakali iz požara, tako su ih hapsili. I 80.000 ljudi su uhapsili i sve su odneli na pijacu u Solun i prodali kao roblje. Kao roblje. A da su se borili na ovome, na otvorenom polju, onda bi vjerojatno bolje prošli. Napravili su... E to ti je ona kriva procena. Znači, pustaš bitku čoveku, vojci od kojih je duplo manje od tebe. Da. To je... Isto kao, ista stvar, sve se pogađa kao kod Prigožina. Da je Prigožin ušao u Moskvu, isto bi tako bilo. Zato što sam čitao da je onaj njihov FSB, kaže da su se sakrili na neku kasarnu i nikog nisu puštali. Da. Kao razmišljali se. Da. Tako stano rade kad je kod njih velika frka. Frka. Na tajna policija. Pa i Putin je pobjegao za Sankt Petersburg isto. Sam Petersburg nije toliko bitan, znaš, zato što je... Putin je pobegao tamo onda kada su išli... Naravno, odme je pobegao, da. Da. I vidiš, ista stvar se desila preslikava. Kada su Tatari su, znači, spalili Moskvu i pokupili sve ove zatvore, ljude i odvedili u roblje. I jedna delegacija je išla kod Ivana Groznog. Ivan Grozni isto pobegao iz Moskve, ali on kao nije pobegao, on je otišao u Carsko selo. Da. I delegacija je došla kod njega tatarska, išla ga uvrediti i dali su mu nož na poklon. A nož na poklon kad uzmeš od neprijatelja, to treba odbaciti. Ali on prešao preko te uvrede i uzeo je nož. Ali čim je on uzeo nož? Tatari su rekli nemoj da mu pališ, nemoj da niko pljačka onaj hram Vasilija Blaženog. To je njegov deda pravio. I taj hram nije opljačkan. A sve živo je, znači, spaljeno, odveli su ih u roblje i katastrofa. Čak, recimo, viš koliko je to vezano, ova, ako gledaš Sulejmana Veličanstvenog, taj Devlet Girej se spominje, to je krimski han, on je osvojio Moskvu. A pokupio te ljude i prodao ih kao roblje. A ova žena od Sulejmana, ova Hurem, da. Ona ti isto Ukrajinka. Ukrajinka, da. To su ti Tatari pokupili nju kao roblje. Što je? To je. Da, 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 nju su. Pa zašto je Rusija toliko neorganizovana, mislim? Da li je to do mentaliteta ili... Pa znam zbog čega, zato što u Rusiji nikad nije bila ta industrijska revolucija kao u Engleskoj. U Engleskoj kada ti ratuješ, tebi se isplati ratovati. Ti, znači, praviš ugovor sa državom i ti ćeš doći do para. Da. Drugačije organizacije. A u Rusiji je to haotično. U Rusiji imaš samo neki vod ljudi oko cara ili ti oko oficira, oni uzimaju sve, a tebi ne daju ništa. Da. I to je nevjerovatno. I oni ti stalno kažu sačekaj, sačekaj, bit će bolje. Strpi se, napravi ti ono što se čeka od tebe, da će biti nešto od tebe. Prevar. Da. Ali tako funkcionišu sve većine na istoku tih država. Da. Nije ni na zapadu lepo, ali opet bolje nego vam. Jeste. Nije daleko toga da kažem da je zapad savršen nikako, ali je bolje nego istok, mislim tu. Evo da ti uporedim, ja sam razmišljao o tome dosta, se sjećaš kad su bile sankcije kod nas? Da.
I onda smo mi navodno, recimo da smo živjeli u socijalizmu i ljudi su bili nezadovoljni. I onda ti kada izađeš onako, nemaš ništa, ništa i prošetaš kroz grad i vidiš prazne radnje. Da. I kad vidiš prazne radnje, tebi je još gore. Ti onda nećeš da gledaš u izloge, ali gdje da gledaš u grad ako šetaš, nego su izlozi na sve strane. Svegde su prljave, crknute muve, ovo ono, prljavi, prljava stakla, prašnjavo. Ali u kapitalizmu imaš sve te radnje, su krcate robe. I tebi su oči pune, ali nećeš ti kupovati sve. Ali sami ti kad ti vidiš punu radnju i pun izlog, bez obzira što nemaš para, ti samom sebi kažeš imat ću jednog dana para. Da. I onda prebaciš krivicu na sebe. Da. I tako svi rade. I svi kažu nije do mene, znači do mene je, ja treba da dođem do lovi pa će i mene biti dobro. I onda to tebe tako, onaj, tako ti je na zapadu. Sve su radnje krcate, sve može da se kupi, sve ti je na kredit, sve ti je dostupno, ali ne možeš kupiti sve. Da. A mi onda kreteni mislimo, kad bi ja bio na zapadu, ja bi imao mi 30 kola. Ne bi imao 30 kola, nego jedna kola ili dvoje kola. Da. I neko bi skup mi je benzin, pa ne bi vozio. Znaš, ali, a to kod nas nisi mogao, kod nas je to bilo, ali, mi smo kad smo ta oskudica, onda smo stalno u depresiji, kad nemamo, stalno nešto muče i to je. Onda ti još nabaci onaj neku priču o tome, ne valja sistem, ne valja ovo, ne valja ono, nemamo para, svi katastrofa i šta će. Da. To ti je to. Da. Sad zamislim kako u tim velikim državama, kada ti ne smeš, recimo u Rusiji, ti ne smeš ni da pričaš ništa, onda ti moraš ćutati i gledati da te ne bi neko onaj, da ne bi otišao na robiju. Da, opasna je represija nad stanovništvom u Rusiji. Ti komšiji se nešto izleješ, komšija dođe i prijavi te, ja izravo. Da. I on dobije, njemu obećaju neku malu privilegiju zbog toga, on te prijavi, ne trebaju njemu šta što onda ti ulaziš, ludi zbog toga i kraj. Gore nego za vreme Tita na ovim našim prostorima. Za vreme Tita nije bilo toliko ni loše, nego mi to ne znamo, znaš, to je ono. Jer ti sam jedino nisi recimo smeo da pričaš viceve o Titu, ali to si mogao da šapćeš te viceve. Da. Fajno. I jedino je bilo to. A ovo drugo je pustili su te da pričaš i gotovo. Mi smo živjeli mnogo bolje nego što sam mislio. Pa tako ispada sad kad se pogleda unazad. Ispada da je to zlatno vreme bilo. Ti kada vidiš recimo, ja nikad nisam bio u Bugarskoj, ja mislim da u Bugarskoj bilo najgore u istočnom bloku. Da. Tamo. E, ali ono što ljudi zaboravljaju, ti kad bi ulazio u Bugarsku, bilo je lopova mnogo. Da. I bilo je najviše lopova su bila policija. Policija, da, prirušeni. Da, oni su krali najviše. Da, i to je bilo upozorenje, ako vidite jedna patrolna auto, mora da bude njih dvojica, ako su samo dva pandura, nikako nemojte da stajete bez vozila i ako vidite samo da vas zaustavljaju, a nema parkiran auto pored, nikako se ne zaustavljate. To je bilo ludo je bilo kod njih i tekako. Naravno, i sad kad je došlo do toga, zamisli kada uniformisana lica kradu, kako će tek oni ostali? Da. Oni, užas. Užas, da, totalni užas. I ne može se to preko noći da se sredi, znaš. Da. Ostaće tu još dosta tih, onaj, repova. A da li možete da nam kažete nešto o Mehmetu Paši Sokoloviću i propalo kopanje kanala Volga-Don? Naravno. Velika turska greška. To je isto greška, isto je to je greška, to je isto problem koji me muči kao ovo što sam rekao za Tatare na početku kad smo počeli da pričam. Da. U čemu je bilo carka? U vreme, to je tačno tamo gde se sad ratuje. Ja ne znam sad tačno koji je grad, nisam onaj otvarao internet, ali to je znači kada otvoriš atlas, pa vidiš kuda ide Volga i kuda ide Don. Da. I na jednom mestu najkraći je razmak od njih. To je mesto gde su oni kopali kanal. Da. A u to vreme, to je bila ničija zemlja. U to vreme su Turci bili mnogo jači. Da. Ali nije ih zanimala ta ravnica. A šta je palo na pamet Mehmedu Sokoloviću? Mehmet Sokolović, za razliku od ovih ostalih turskih vojnika i generala, on je počeo u mornarici.
I on je shvatio kolika je prednost mornarice u odnosu prema kopnenoj vojsci. To kada vidiš razliku, shvatiš da to je nebo i zemlja. Razlika u mornarici i u kopnenoj vojsci. U kopnenoj vojsci osvaja se puno više, puno više troška se osvaja teritorija, a u mornarici uz mnogo više troška se osvaja ogromna teritorija i onda baš bukvalno vladaš čitavim svijetom sa puno manje para. Kao što recimo rade Englezi. Čitav svijet pokrije sa bazama i ima svoju mornaricu. I drži čitav svijet i te rute kuda idu onaj, kuda idu ove pomorske relacije. I ti nas zapravo kao u monopolu držiš one ključne tačke i kao u igri monopol. Znači držiš ključne tačke i svako ti mora platiti ko prolazi tuda. Da. I ti na fenomenalan način dolaziš do para. Ali turska vojska se bila organizovala i ona je htjela da ide na Europu i da je da osvaja Beč. Da. A ideja Mehmet Sokolovića je bila da napravi kanal Volga-Don. I on je uzeo, ja mislim, oko 40.000 Moldavaca, uzeo je i oni su kopali bez pare i dinara, znači samo za hranu. Kopali su taj kanal, ali on nikom nije govorio ovo šta je njemu bila ideja. Bila mu ideja kada prokopa taj kanal, on je treba onda da poveže. Dobio bi vodeni put, išao bi preko kanala Volga-Don, pa kada ideš na istok, ideš vodenim putem, dobivaš Kirgistan, Uzbekistan, Afganistan, Tadžikistan, Turkmenistan, da ti ne nabrajam sada koliko tih, to su sve tatarska plemena, koja su pristala da pljačkaju za Turke, ali ako opljačkaju, da uzmu sve sebi. Da. I takav je bio dogovor, recimo, i sa Turskom, sa krimskim Tatarima. Oni su bili deo vojske i oni su imali pravo da pljačkaju koga god stignu. A nismo smjeli da pljačkaju muslimane i tursku vojsku. A sve koji su bili ispred turske vojske, bilo je dozvoljeno da pljačkaju i da izviđaju. I njihov je bio plen. A nisu spadali pod komandu turskih oficira. Imali su slobodu. I sada, ti Uzbekistanci, Kirgistanci, on je hteo da uzme ruske brodove, ne ruske, nego ove turske brodove, i da ide tim kanalom. I da napravi... dođe recimo u Kirgistan i nakrca jedno 500.000 mornara. I onda, a naravno ti su mornari, to su pirati, pljačkaši. I stavi ih na brod i prođe sa tim Volga-Don, onda se spusti u Crno more, iz Crnog mora prođe u Sredozemno more, prođe pored Istanbula i mislio sa tim ljudima da napadnu na Španiju. Jer u to vreme Španija bila prva pomorska sila. U to vreme nije bilo puno pomorskih sila, bila je Venecija, Genova i Španija. Da. I onda je mislio sa tim ljudima iz Srednje Azije da napadne Evropu i da ih dobije na moru. Zato, da palo me to na pamet zato što su tražili ovi onaj, neki muslimani iz Indije podršku turskog sultana. A nije mogao da dođe do njih, zato što, znaš šta, da bi došao ti, to je tamo na Sumatri, trebaš ići okolo naokolo, a onda njemu palo na pamet da na taj način da ide sa mornaricom. I caka je bila u tome da on iskopao 3/4 kanala. I onda su krimski Tatari su provalili da tu nešto smrdi. I onda su odlučili da ga zeznu, jer su shvatili ako ostvari ovaj plan o kojem sam ti pričao, Turci bi osvojili svet. Svet, da. Osvojili bi čitav Mediteran, a onda bi kopnena vojska turska bila slobodna pa bi išla na Beč. A i onako su već u to vreme su držali dobar deo Mađarske i bili su na granici sa Poljskom. Oni su već sa Poljskog kralja su postavljali u to vreme. Da. To ti je ono vreme... ova kraljica Margo, kada je bila ona kad su se klali u Francuskoj. Francuskoj, da. I onda su krimski Tatari zaključili da tu nešto smrdi, a Mehmet Sokolović nije hteo da priča nikome ništa, zato da je to uspjelo, onda bi on bio glavni na dvoru. Onda bi on očistio svu konkurenciju.